Jeste. Dobar dan, ja sam Dijana, mnogo mi je drago. Ja sam Idriša Banović. Drago mi je što ste mi došli u posjetu. Hvala vam što ste nas oboje pozvali. Pa, normalna stvar, gledam vas stalno i hoću da vas pozovem da mi dođete u posjetu. I da vidite šta ja ovako mojim rukama radim, šta pravim, šta gradim, šta radim. Čini mi se prave neke umjetnine. Ovo je lijepo, Šadi, kada odmah onako kažu bujrum, ne moraš ne pitati ima li bujruma. Kod nas bujruma uvijek ima... Dijana. Tehida, Fida. Drago mi je. Fehida. Zove me Fida, a Fida. Tehida prava. Drago mi je mnogo, ja sam Dijana. Šadi. Kolega Tehida. Moj, Šadi i moj kolega Ibro. Yes. Ibrahim. Ibrahim. Jeste. A dosta sam ja vas, ja to, mislim, svaki, ne svaki dan ja vas ću obiti pratiti. Dobro, drago mi je, znači mi smo bili u njihovom... Čovjek iza kamere, već. Ate me usta moja, ja. Jeste, jeste. Ali zašto Šadi iza kamere? Pa ćemo ići vam. Ovo je vaši ruku djevo. Ovo je trenjača. Trenjača i bunar. E, vidiš. Dobro da. Prezanimljiv. Jeste, znači samo treba vjetra. Samo treba vjetra. Samo vjetra, treba da ono je sve funkcije. Sve funkcije, samo vjetra. Evo ima i ovaj ako ukrasi bunar manje, radim ja sad i on je veliki. I ovo radiš, Adi? Vi ste, kažete, dugo u ovom poslu, ali ste imali jednu pauzu. Imali ste nešto, je umanjeni. Pa vidi, sad je ovo vrijeme, kako da kažem, situacija ova, malo je umanjilo, a radio sam, bilo je, ne mogu rijeti. Ali eto što kao, ali sve sam opet, alhamdulillah, fal rag malahu, ja sam zadovoljan, srce mi je ispunjeno, koliko god da mi je Allah podari na fakir, ja sam zato koliko ima. Što mi je, moja na fakir, što je, to će me gledati. Tako je. Ne možete uzeti. Ne može me na fakir niko uzeti, ni ti tvoje Šadi, ni ti bilo od nas, koje što je naše, fal dragom Allahu. Dođe, nekad bude manje, nekad bude više, ali sve u svemu dobro. To je najbolje. Da, jeste. Vi ste zadovoljni. Ajde malo vam da pogledamo. Jel Hanuma ovako pomogne ako neki stvari? Ja čistim. Ona, Hanuma nama napravi da pojedemo, popijemo, njezna je kuća. Ona ima svoj posao, ja imam svoj posao. A vaš je? Maš, moj posao. Sad trenutno 3 godine ništa kuća. Čavlija, dohodači, velika familija. A išli smo, imali radnje, išli pod pijacama i tako. Jeste li prodavali ovo što je vaš suprug pravio? Pa jesmo ili... neke sitnice, ali nismo ovako krupni stvar. Mm-hmm. Znači sitnica ima, sva što nešto radi. Ima sva što radi tamo. Evo jedva čekam. Meri, poranila. Kako si? Odlično, odlično. Evo, to je sve, kao da smo dječje igrao ovdje. Neko već ima neke stvari, ja imam na telefonu što sam snimio neke stvari, što sam evo ovako vidiš, ima ovaj lustar, on je ovaj manji ima točku, ima to ovo. Da, zar nisi shvatio? Nisam shvatio, da. Evo ovako, to se otkači, ovako. Da. Idrize, otko ova ljubav? Ova ljubav je od kad sam tenčku od svoje, što kaže, petog razreda tenčke škole, volio sam, imao sam peci s tenčku. Volio sam tada radim i one kućice i svašta, ko tenčko, i zavolio sam tenčku, znate, od svih predmeta. I tako sam, otad sam zavolio to i pomalo nisam ja to, ali u zadnje, recimo, možda 4 godine, u zadnje 3 godine sam krenuo baš u profesionalno, da. Ali sam to sve nešto pomalo ovako, nisam ja tu, ono više... Nemoj da mi zdrobiješ njegov prvi ručni rad. Jel nastavim teško u prvi ručni rad? Dobro, nastavim teško, tad smo mi bili što kaže djeca, oni, nama što kaže, njegov što je bilo mogućnosti, on nema to sve. Ali ja sam to prihvaćao, tehničke crteže, te radove, to. Ali ja sam kasnije dosta neke stvari iz svog mozga i svoje glave, tako reći, malo nešto, internet sam koristio dosta, koristim sad ima ti i preslika tako. Preslika je, preslika. I ovaj, tako da sam ovaj, evo imao i ovaj iPad od Tura, njega dugo, imao dugo vremena da sam radio, njega sam radio. To od čega? Ne, drvo. Drvo? E sad sam baš htjela kažem, sve vam je od drve, da od čega je to, ali se samo oboje, ali da izgleda kao... Sve je drvo. Metalne. I tako da sam obojio, jer kad je drvo, ono, nekako,
Bilo je ono drd, pa sam ja morao, nešto je promijelo neku boju, nešto, pa sam ja to uradio, tako. I tako da ovaj, točkove radim, sve, znači, nije bitno koje, znači do 100 cm prečni, kućice za ptice. O što se tiče, ne radim samo stolovi, namještaj, to, a ovako ovi suvenire iz za etno sela, recimo etno kuće, ovi, to sve radim. I što kaže, hvala Bogu, da su moje mušterije zadovoljne s tijem, još nisam imao ni jednu, što kažem, da neko nije bio zadovoljan. Čak i kad dovezem, izgleda bolje, kad oni dođu, vide bolje nego na slici kad se to slika. To je odlično. To da. Kad oni dođu, kad vide, kaže, pa bolje nek što su mi to zamišljali, da je to slika. Dosta sam, recimo, radim ove bunare, santrače, kako reći, komplet sve to, dosta isto radim. Neko ko hoće odveze, ko neće, on dođe što kaže. Sve radim, radim recimo i ove debeljne vodenice mini, ove kao fontane radim, drvena kola mala za dvorišta, do jedno možda 180 cm radim. Što se tiče drveta, sve, znači nema, od drveni igrački. Maže sve. Sve može, samo ne radim, recimo, ove kuhinje, vrata, prozore, namještaj, to, a ovo ostalo. Meni je samo dovoljna slika da mi pošle čovjek sliku ili nacrt. I meni više, apsolutno, ne treba ništa. Jeste se kada okušali u nekom, recimo, umjetničkom dijelu od drveta? Poput onog što je Dijana već radila priču, Jelen Karleuš. A, da. Podreta i... Jeste li nekada nek lik neki? Nisam to pokušao, nisam ovaj što se tiče toga lika da nekog crtam, nisam. Nisam ja, jesam za teško crtanje, ali za ovo crtanje nisam slušao. Nisam baš... Za prirodne, ali... Nisam za prirodno, to nisam ovaj... Za nešto da to nisam to radio. A ja sam, recimo... To ću ja prevesiti. Da, gospođa! Ponetno ja... Imate umjetničku dušu, znači... Imam ja dušu, što se tiče nje... Aha, da. Hvala dragu, malo da poživi dugo godina. Ja ću da svi... Jeste dugo zajedno? Jesmo, 37 godina smo zajedno. Pa mašala. Onda supruga je podrška cijelo vrijeme, ili tako? Jesmo. Idri znam je godinu i pol do penzije. A koji je to posao biznis? Ja sam radio... Kako da kažem, sve sam, gonio sam i konjima sam oru i volovima sam oru. Dok sam bio, kasnije sam otišao, prije rata radio sam, zvana šumarija u Krajci ovdje, ne znam. Tu sam radio sve do rata, nekih 15 godina. Pa sam onda, imamo 4 ćerke, sve su poudate, dok su one bile i one su mi radile u trgovini. Bavili smo se 10 godina, znači trgovini. One su radili trgovini, a ja i moja gospođa, mi smo radili po ovim pijacama, prodavali robu. Tako da nismo se samo... One su trgovinom, a mi smo išli po ovim pijacama, recimo Srebrenik, Orašje, Rahić, Čelić, Brčko, ovi ovdje bliže pijace. I poslije toga, one su radili trgovini i sve su s odličnim završile, sve 4. I ovdje... Kad su se one podjele, mi smo zatvorili trgovinu. I odak sam ja krenuo ovaj posao, pomalo, to kaže, razvio sam posao i tako da sam dosta toga svoje stvari uradio i danas dan radim i zadovoljan sam. Ja posao radim što ga volim, ne moram ja to da prodam, ali ja hoću, volim nešto da uradim, ja kad uradim, to ja ispunim tu, ispunim se nekako kad ja vidim da je kako je to lijepo, kako sam ja to uradio. I to mi je stvarno ovaj zadovoljstvo. Ima ono što kaže, bude i kupaca. Moja roba išla i do Njemačke i do Austrije. A jeli, jeste znači. Išla je to. Počitao i BH. Ima tu stvari i danas dan koji ljudi zovu i zahvaljuju se na ovom radu, kaže, stvarno, prelijepo, kad ja to njima pošaljem, brzo poštim, kad to oni dobiju, kad to stavi u dvorište, kad to sve radi, oni kažu, svaka čast, majstor, ovo je, kaže, imat ćemo još posla. E, malo sad je, pošto ovo
bila i korona, ali nije toliko korona koliko je recimo sad ovo što je poskupilo sve to. Da. Repromaterijal je dosta poskupio i manje je posla sve u spremu, ali to je moje na faki. A jel imate konkurenciju ovdje po Šidu? Ne. Ne imam ja konkurenciju ovim, čak možda što se tiče ovog mog posla. Imaju ljudi nešto radi, ali da ovako recimo svašta, da imaju veliki asortiman da radi. Da. Imaju neki radi točkove, ali sve sam ja to vidio, ja dosta s tim ljudima koji oni imaju i mene pitaju da ja dadim šablone, dadim ja dođe, oni neki, imam ja te sve po šablonima koji radim nešto više, dadim ja i taj šablon, nek radi, nek što kaže, ne može moje ono odnijet, što je moje, što je mene namijenjeno. On moje ne može odnijeti. Naravno. To je moje. A Idrizi, koja vam je bila možda najzahtjevnija narudžba? Jeste li imali nešto tako što ste onako pa rekli ja ovo ako napravim, a svaka mi čast? Pa bilo je tih koji sam recimo... Moj svaki prvi rad koji radim, to mene je bio izazov. Recimo radio sam čamac, neki ukrasni, koji nisam nikad radio, koji moraš ti to... I kad sam ja radio... Muštarija je bila prezavidna. Radio sam recimo, hoće čovjek fontanu u vodenicu da mu uradim, znači da bude sve u funkciji, sve kao prava vodenica. I to sam radio, to kad uradim, to sam radio čovjeku za gradačac. I to sam čovjek bude prezavidan. Radio sam, došao mi je čovjek iz Banja Luke i hoće englesku telefonsku govornicu. A, da. Crvenu, to je zanimljivo za fotografisanje ispred, ako ništa drugo. Ja sam to njemu odradio. Ja kažem, ja nisam to nikad radio, kaže, nije nikak problem. I on je meni poslao sliku, ja sam to njemu odradio sve i uradio sam tih. U pravim dimenzijama? U pravim dimenzijama, znači 2.20 sa 80 puta 80. Znači i sve, imam ja to na telefonu slika. I to, kad je on došao, on kaže, majstre, svaka čast, ovo mi je čovjek u Banja Luci tijel, kaže, ali... Nisam bio siguran da će, vidio sam tvoje radove, kako si ti to uradio. I tako radio sam čak i za Kiseljak jednu. Gore kod Sarajeva radio sam isto, radio sam 4-5 govorio sam tih uradio kasnije. Znači svaki prvi moj rad je bio zahtjevan da to se uradi. A kasnije tu, kad se jedna, sve što više radiš, sve više imaš iskustva, sve više bolje radiš i sve tako. Koliko vremenski sad treba za ovu jednu vetrenjaču? Sad treba 2 do 3 dana da se uradi. Ja to ne radim samo kako kažu oni, nego ja to radim s ljubav, ja to polako radim. Mm-hmm. Ja to polako, jedno po jedno, znači radim 3-4 sata, ja odem odmorim. Da. Jer sad da ja radim to toliko, jer ti moraš svaki detalj da se to uradi, da to bude, moraš ti da ležaj, da ugradiš gole ptice, valja to. Sve polako da se to, da nema ti recimo rupa, da nema toga da to bude sad, kad to, znači ovo može godinama što kaže da bude, samo čovjek da održava da se lakira. To da može zaštiti od vlage. Da zaštiti od vlage, da, pa po mogućnosti i zimi, drvo je drvo, ono strada, željezo pa strada, ali da ne govorimo za drvo. Jesi. A Idrize, kada biste ovako počeli raditi neki veći rad na nekom većem projektu, je li dolazilo onako da malo odustanete, stanete, kao nisam raspoložen, pa ne bih ja tu da mi samo izađe iz ruku? Jest, normalna stvar, dođe. Ja imao dana kad mi se dešavalo, odim radim i ne idem poslu. E, to. Znači, počnem da radim, vidim, ja odustanem od posla, ostavim posao. I onda sjedim ovo, to odim malo. Odim malo. Da se... Proluftaš. Jes, odim i nako odim mi, mislim, ja inače radim. I ja na podne svaki dan po 2 sata odmorim. Ako mušterija, ja imam mušterija, kaže koliko može biti. Ja ti neću obećati ni dva, sve zavisi od posla koliko da. Daćeš mi svoj telefon, ja kad uradim, ja te ne zovem, tvoj rad je gotov. A ja tebi, da nabalim nešto da uradim i kasnije ćeš reći, majstor nije dobro rado, ja to neću. Ja to radim polako, sve znači, polako. Nije bilo nikad one rečenice slušaju? Nije bilo. Ne sad da se ja hvalim. Dobro. Ne, nije bilo nikad što kaže slušaju, da mi neko vratio, da nešto nikad niko nije ovaj, da mi je vratio, da nije bio zadovoljan. Pošto rekli ste da ste u braku 37 godina, znači u ovom ste poslu preko 40.
Nisam. Ne. Ne, nisam. Uvom sam ja. Od petog razreda, ja sam radio od petog razreda. Ali da je tata pokazao zanimanje, daj to. Ja sam radio nešto malo, ali to su sve bile dodatno, recimo držao sam trgovinu, pomalo sam malo. Hobi. Bio mi je hobi, ali sad je došlo vrijeme da od toga da živim. Ali, kod nas ovdje, da kažem, da čovjek sad od ovoga, naše su plate, pretežno sve ovo moje, sve ovo moje što uzimaju, uzimaju ljudi koji imaju para, koji su, u dijaspori. Naše plate ovdje, znamo mi, to je 500-600 hiljada maraka, imao i ti koji dođu pa poručuje. Mm-hmm. Onda, ono smo radili sve u trgovini i na pijesu. Ono smo, ovo radim, ja sam... Te malo bliješ. Kaže, sad će zamijeniti Dijanu koliko priča. Oni ne bi imali ništa protiv. Ja mogu biti voditeljica, to je važno. Pa je to kao moguće, sve je moguće, šalje. Tako da, što se tiče nas dvoga, mi smo 37 godina, mi nismo nikad, ni jedno, da smo bili odvojeni ni dva dana. Nikad, sve, čitav život smo zajedno. Čitav život smo zajedno. Čija dobra narav je zaslužena za to. Ko je voda? Voda? Ko je tiha voda? Vatra. Ona je voda, ja znam nekad biti vatra. Ali ja što? Ali ona je upoznali smo se 37 godina i ako nećemo jedan drugu da upoznao, što kaže da tolerišemo nekad. Ali, šta sve ima, naravno, u nas je kao super, sedmere unučadi, četiri ćerke, landovi. Mašala nano i dedo. Hvala ti Allah na svemu. Sine nam drage Allah nije podario, ali bez obzira ja sam zadovoljan sa njim. Neću dalje, stop, ne mogu, stop. Pa gonio je, gonio je sina. A četiri ćerke, to je to. Ali imam ovu, opet, sve u svemu. Volio sam što kao lijepo da ima recimo sad ko da uzmi da nastidi posao. Da neko nauči. Imaju da neko pet unuka, imam uzeće neko. Da, uzeće neko sigurno. Pa da li će, ali po svemu sudeći nije, nisu zainteresovani. Ne vidi se možda. Ne vidi se, nije ne to. Ne vidi se, ali ne znaju čemu je. Da, mane. Ne vidi se. Ne znaju djeca, nisu djeca upućeni. Danas bi oni sve, sve nešto sve da se zaradi iz lahka neki tako para i brzo. Je, tako je. Ali brzo se i malje ne stiče i ne stiče se što kaže. Najbolja je životna škola. Mi smo životno prošli. Jeste li? Je li bila? Ne bi je mijenjala za 100 fakulteta. Mm-hmm. Ja imam svoj. To je više dr dr. Ja što kaže mi smo. Ne. Ja smo jedan krenuli. Nas je život naučio sve. To kaže, poslije rata smo bili svime. I ona je. Zajedno, znači, kada se dobila sama. I ona je sjede u kola i konja i ona je. Konja sama. I ona je išla. Sama. I vidjeli smo da od toga nema neke fajde, nema nešto. Ostavili smo. A valja leđa slomiti. Valja leđa slomiti, ali nema nekog. Mada smo i slomili, ali dobro smo. Ali onda smo krenuli. Onda smo krenuli u trgovinu. Vidjeli smo da. I trgovina je, bili smo 20 godina u trgovini. Bili ste tada zadovoljni time, to je tada išlo baš. Ja sam bilo zadovoljni, nisam ovo ni radio. Ovo sam malo radio iz hobija, ovako za sebe nešto tako. Ja uradim iz hobija i stavim ovdje, dođe čovjek da mi proda, ja prodam čovjeku. I tako je to možda i došlo na ideju, tako je to došlo. Počelo se. Uradim sebi, vidiš da dobiš te nešto. Dobre pare više, nek na pijaci pređe novu. I mi smo radili i pijaca je pomalo padla, ovo je cvjetalo. I ovo sam ostavio tamo. Dok cvjeta, ja ostavim onaj posao što ne ide. A on se pauzira, da nije baš da se ono odbaci posao? A nije, nisam ja to što kaže. Ja sam morao da osiguram 100% da vidim da li će to da ide vamo. Mudro. Da vidimo da li to da bude. Lako ne ide. Sve olovka papir, olovka papir. Sve na papir staviti pa da li se isplaći. Da vidim što kaže računcu, da li imam ja tu pisao, odim. Ima posla, jer ako sam ja otišao sad i više potrošio nego što sam radio, ne ima, nego ja sam to, mi smo to vodili računa. Pisali smo da vidimo, kad smo došli, vidimo da nije više to, idemo drugo se. Prekvalifikujemo se na drugu. I tako da smo... A čini mi se kao da vam nije teško padala ta prekvalifikacija. Nije, ne. Idemo, ovo ruk, oboje, zajedno. Nije nam. I djeca ne mi, mi smo svi ustali ujutro. Utri ustanimo na pijacu, vraćamo se utri. I vraćamo se, ona radi svoj posao. Padalo. Imala smo cure svoje koje su radile. Nismo. Ili smo nekad smo. Maoča, Rahić, Oraše. Najviše smo povare Oraše, dok je, recimo, bila je granica tamo. Čelić. I bila je,
bila je granica, recimo Orašje, gdje je bilo, dok je bilo posla, išli smo, kad je to već, onda smo prešli na ovo, i onda kad imamo još jednu godinu i pol dana, pa ćemo, ako Bog da, ja zapamtiti penziju. Ako Bog da. I onda, pa ali onda ja ovaj posao neću da... Evo ko će čuvati keš, izvinjavam se što vas prekida. U nas je, nema njegovo moje, sve naše. Mi što smo stekli sve to naše. A pokazivali ono kao u džepić. Pa ono, znaš, da. I on i ja pa na jednu kameru. Sve što treba. Nema moje tvoje. Ne, mi nismo što kaže oni. Sve naše. Da smo možda jedno drugog krali ili krili, ne bi bili ovako. Ja ne bi se skućala. Ne. Mi imamo jer... u Rašćanima kuću. 100.000 uložili u nju pa im urela. Mi smo rodom iz Rašća, ali smo zbog elementa nepogode koja je klizište bilo i napustilo nas 35 kuća do naselja u Rašćanima zvano Sutica. I onda smo došli ovdje, vlada nam je dala nešto para, pa smo mi to ovdje para, 20.000. kupili ovdje. A ja gore uložila 100. I ali tako, to ali, bi fala hin. Mi smo bili 2 godine kuće, znači kuća je sva urađena. I sad, znači nema više na njoj ništa. 2 godine sve. Bili, dragila je dao klidišta, kuća stoji, nije to. Ali došli su ispitali. Crvena zona nije više malo sigurno za živit. I idemo šupa, dalje, živa glava na remonu, živa djeca, živa sve, idemo dalje, radimo dalje, mladi smo bili radno. I ovo će raditi kje god mogu. Sve dok mogu, ne mora znači, možda će biti opet neke prekvalifikacije. Sve moguće znači. Sve moguće, sve moguće. Otvoreni za sve opcije. Ništa, mi kažem, idemo ovo, ostavimo, idemo, mi idemo. Jest. Da nam se ispraznilo. Jao, vidi, šadi. Vidi koša. Ja moram do njega, jao. Jao, prije u ovim koševima kao dijete čekaš da se isprazni koš od žita i pšenice, koš. Naravno većem, i onda ti tu doneseš svoje igračke, igraš se po vas, da, jel ba? Ako djeda i nana dozvole, a dozvole, onda ponjave one unutra prostoru na ovoj odlu. Ja imam 4 čerke, ne znam gdje ću i ne moram na njih. Ehe, ja u koš njima ubacim igračke, jelo, ponjave, spužvice. To je to. Zatvorim ja odo, kad se vratim, one se samo igraju, ja rahat. To je bila Milina. To, razumijemo se. Ti se raduj košu, ja ću ceplja. Ti si šadi, očito. Samo idri za sikiru mi jednu nabavi, molim te. Gotovo, pa. Ja kupim sebi gotovo. A Ibra, šta si snimao? Ja tamo nisam rekao da sikri se uhvati. Ja radi vam ovo, ja kupim to sebi gotovo. Ljudi dođu. Ovaj, da vuku i cijepano složeno i to ovaj. Sad sam htjela da kažem. Moram imati materijal suh. Moram imati, ja naručim, moraš imati materijal suh, moraš imati kvalitetan materijal da bi bila zadovoljna mušterija. Mm-hmm, jer ne možeš ti, kako kažu, od svašta pitu napraviti. Da. Može, ali nije pita da bude da se može jesti. Tako i ovaj moj isti posu. Mora, malo je sunce da uđimo. Tako je, bio šao ti od kupusa. Taj kupus njažaj od kupusa šadi. A ne kaži, nije krompiruša. Čeku za Modriću, Santral za Bunar, počeo sam, kaže, pa ja to polako radim i to kaže, nemamo rok dok da uradim, kad uradim onda ću. Ovo su točkove ili pripremljeni za... Da. To je, ja radim te točkove, znači, ja to ugodno pilom, sve ja to uradim. To ovaj, ovo je... mašina, ona je ovaj, glavna koja sve radi, ima 5 operacija. Tu sam uzeo preno 4 godine. Idris, da ono ćemo ono iskreno. Šipak bi ona uradila da ti ne komandiš. Tako je, šadi moj. Tako je. To. Ne, ništa neće bez ruku. Ne. Sve se ruku boji. Sve se ruku boji što kaže. Ne bi ona da ja nju... Od sreća nije se posjekla. Ja sam prije nešto malo, ali nije tu nešto, uglavnom luke su... Prsti su tu, Davi, svi su tu. Sve su ispravni. Ja odmah to gledam kod majstora, da li su prsti ovdje. Ima nešto malo ovaj ovdje. Malo. Malo. Ja bih kao bez masicu. Kad ima malo, ima žena. Ja odpola za nježem. Fida spašava. Jeste li čuo kako Fida spašava stvar, kad se poreže? Sada, jedino nisam projekcu, sad razumije, ona ocjenjuje, je li bolji majstor što ima manje prsti? Ne. Samo čisto da vidim. Dobro, jedne prilike sam radio
I postigao sam se, ja sam ovako to našao sam nešto koje sam stisnuo i kažem gdje mi ovaj, pa smo, ono je to odmah premotala, pa smo ošli do doktora koji su oni morali tu da šiju, da radi, ali sve su ono ostali su svi prsti. Jer, je, malo prije kad ima mala imenzija, nemaš ti sad, ako imaš ovce da budu sve na broj, mora dođu, ili sve u svemu, i ovdje čovjek radi, ko radi i griješi, a onaj ko ne radi neće ni da pogriješi. Tako je, nema čak. Prosto radiš, prosto griješ. Dovoljno je samo da malo okrenješ se. Ode prst, ode sve. A ne, on radi 10 minuta i 20 na A jeli? Moram je. Ja čujem, ja čujem se mašine, rekao da su nije, nema koga ne svijestim, ja dođem osim ili koji ložim na onoj ja se vratim. To je porok, jel? Ne, ja mi sam krenuo ništa. A to je porok, ovo što ona odala. Koji? Pa... Ne, ja tu rodim. I ja, i mi ove radimo preko interneta. Ima ona dođe, kaže, gdje, dođe, ja ne, ja ne, neče jedna šina, kaže, čovjek te nešto pita, ja uvijek. Ja, ja, ja sam tu obavezna. I ona prati ovaj... Javi se mušteri pa nadaju. Ima kad treba i stati na loptu, kaže kazati, pa dosta ne treba više toga, treba malo manje rad, treba malo, treba malo da, jer čovjek kad dođe, što kaže, u godine, radio si čitav život i treba malo da se ovaj, i pauzira, ali neću ja da pauziram, ja kažem, ja ću opet da radim, ali ću... Supruga kaže da malo umanjite, da se može malo obići nešto, odeći. Nisam nikad mora vidjela. Nisam nikad... E, morate, Idri. Mora, potiče. Hoću da iđem, reći da umrem željna života. Ne, kaže, problem je... Ja mogu umrijeti kad nisam... Znaš kako, što je kod mene problem? Ja imam oca 84 godine i koji... Ne moramo ga ostaviti. Mi za njim brinimo. I čovjek je o godinama. I što bi mislila? I sve u svemu... Obavez. Kako da... Nije boš u najboljim gravi, ne mogu ja njega sad da ostavim samoga. A ne mogu ni da povezim. Jer ne može on... Evo on ode do... Ako treba neki... Na prilje neki do grada, ovdje je auto mu smijeta, ne može dođe onda tu, uznemiri se. I nije problem, ama, ništa da mi možemo. Problem je samo što ja ne mogu njega da ta čovjeka ostavim sama, čovjek 84 godine, ne možeš ti sad čovjeka da ostaviš, da odiš peši dana negdje i skušiš. A bomba ima svako sve obaveze, ima oni ščirke, imam ja ščirke. Ima svako. Imaju oni svako sve obaveze, svako. Znaš ne? Jer ščirke rade, zato vi rade, ne može svako, danas je svako u svojom poslu. A on je poslu. Naš i naš. On je vaš. Ma moj, nije niči, on je samo moj. Da, je li moguće da tako za sveka, tako da govorite? Svaka čast. 37 godina njegova mati i on, i svi su oni samo moji. Sve ja služim. Svaka čast. Ja. On samo vozi doktor. A ja dobro, sve služim. Ona, ja vozim doktor i... Unučat, pravunučat. I ja radim sve, novac. Sve ja. Pa dobro, vi radite, pa dobro. A sad znači da morate platiti se ovo što kako vaša supruga radi? Učite, ma kakav vaš novac, ne bi vidi, moglo dobiti nidokle. Kogo da bi došlo, mislim, što se tiče posla. Danas je malo ko da hoće neko da starije da služi. Gledao sam ja, pratim ja vašu dosta televiziju i vidim, recimo, dosta starijih ljudi koji su sami, koji nemaju niko. Yes, pratio sam dosta, pratio sam dosta te vaše i stalno pratim, vidim stvarno ljudi, imaju oni sve, ali nema niko kod njih u kući, oni su sami, da dođe neko, ali ja razumijem i njih, oni, ti, ta djeca, nego što ja ovaj sad posao, ja možda da sam negdje u preduzeću u nekoj firmi, ja bi morao da iđem, ali tako da sam ja, eto, vi se možete lakše prilagoditi u odnosu na ostale yes, koji su radnim vremenom punim vezani za posao. Yes, koji su punim radnim vezani i radi on, ne može on svog oca uzeti da povede ga na posao. Ne može, a ne može ni da napusti posao koji mora da živi od toga. To je sve to, tako ovaj, i tako da je meni, i meni dobro, a i njemu je što kaže, on je čovjek. Radi, ima i on svoju penziju, ima sve, ali nije to džaba tebi od para kad tebi neko nema da ti yes. otvori vrata, da ti dođe, da te pita kako si. Da ne ima neku ko paziti kuna. Ali valjda ćemo zaslužiti. A hoćete, zaslužit ćete, vjerovatno. Ja se nadam, nisam ni ja njega bacio, a valjda neće, što kaže, ima ona poslovica, čuo sam u stare ljudi, kaže, uprtuje, kaže, sin oca i da ga nosi negdje, s nekom stijem da ga baci, kaže, nosio, kaže, sine, baci me ovdje, kaže, što? Pa ja sam, kaže, bacio svoga ovdje, kaže, kad ti bacio svog neću, ja baci tebe, onda će mene moj donijeti. A, da, to. To sam čuo, to.
I sve sam on mene rodio, kako, ja nisam takvi, odranio me, izveo me što kaže onoliko koliko je on mogao i sad neću ni ja njega dostati. Na Božem, u stvari nas dvoje. Više ona, ja radim, ona više, ona i opere ne. I napravi jelo i očisti sve. Nego je velika familija, ali svi dobro došli. Ne, ja nikad nisam inako ovako sa kis, a ima svako svoji, sam imala 6 moždanih. Ima multiplu sklerozu, sklerozu kični i sve opet radi. Borimo se. Ja svunu se, trljam da ujutru mogu da ustanem. Mišiće pokrećim, sama sebi. I opet, dobro mi došli, dragi gosti. Dobro došlo vama sva. Jada kad me vidiš, da. Nije ništa. Ništa mi. Sad baš razmišljam, Bože yes. Mili, svaka čast. Ali ima tu i moje zastave što kao. Pa dragi, kako da nema? Ja šta, u svemu. Ja bih možda da tu zaslugu i nešto više o tome u nastavku napravimo, da bi ovo išlo u cugu, jel tako šalje? Kako hoćete? Hoćete ići ponovo raditi, nećete. Dragi naši, nadam se da ste uživali u ovoj priči. Evo, ako Bog da, nama je želja da vam donosimo što više priča zajedno, znači da Šadi i ja posjetimo što više publike, što više onih koji želi da... Kao što je Idris. Da, koji želi ima. Oboje, jeli, da dođemo, vi nas možete pozivati i reći mi bismo da dođete oboje, pa ćemo mi onako nastojati, uskladiti naše termine i posjetiti vas, naravno, ili u drugom slučaju. Ne možemo. Naravno, uvijek jedno od nas može i hoće se odazvati na bilo koju vašu posjetu i priču. Hvala vam na tome, hvala vam što nas pozivate. Šad, evo, počela sam se petljati. Hajde, ništa, molim te. Ostanite u Stata Brada TV za još mnogo novih priča. Zanimljivih, drugačije ispričanih. Rekao čovjek sve. Hoćemo nastaviti? Hoćemo, idemo. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.